Draga deco, pročitat ću vam priču o Winnie Pooh. Priča se zove Drvo meda. U jednom starom hrastu u stoletnoj šumi živeo je medvedić po imenu Winnie Pooh. Njegovi prijatelji zvali su ga kratko Pooh. Jednoga dana, zabrinut zbog ispražnjenih ćupova sa medom, Pooh sede na svoje omiljeno mesto razmišljajući šta da radi. Moj stomačić mi javlja da sam gladan, a od meda ni traga ni glasa, uzdahnu sladokusac. Zagledan u šape, siroti meda bezuspešno je pokušavao da pronađe rešenje za svoj problem. Ah, kako je teško razmišljati praznog stomaka i glave. Uzdahnu on i pođe nazad u kuću. Nadajući se da će mu vežbanje pomoći, Pooh stade pred ogledalo i poče sa zagrevanjem. Gore, dole. Ali izgleda ni to nije pomoglo. Šta više, stajanje pred ogledalom samo ga još više podsjećalo na glad, baš kao i zavijanje njegovog okruglastog stomačića. Taj zvuk mu se činio poznat. Pa da, zvuči kao zujanje pčela, a pčele prave med, nasmeja se Pooh, setivši se svoje omiljene poslastice. Prateći taj obećavajući zvuk, meda pođe za pčelom i stiže do njene košnice koja se nalazila u šupljini starog stabla. Sirotom sladokusu nije preostalo ništa drugo nego da pokuša da se popne do nje. Iako mu se činilo da je veoma visoko, Pooh odlučno pođe ka njoj, pažljivo prelazeći s grane na granu. Spretno savladavši sve prepreke, Pooh najzad stiže do samog vrha. Ej, ima li koga? Pozva meda, nadajući se da su pčele prijateljski raspoložene. Ali njegova neočekivana poseta veoma je uznemirila pčele, koje su nervozno zujale oko svog slatkog doma. Da li biste mi pomogle u nevolji i podelile sa mnom jednu šapu meda, zamoli Pooh ljubazno, ali pčele samo nastaviše da zuje. Siguran da se neće ljutiti, meda odluči da proba njihov slatki specijalitet. Ali tek što je pružio šapu, grana na kojoj je sedeo neočekivano se prelomi i meda strmoglavo poče da pada udarajući o grane. Pitam se zašto mede, jao, toliko vole med, uzdahnu Pooh naletevši na granu. Bilo bi, jao, mnogo lakše kad bi pčele pravile košnice malo niže, jao, jadikovao je, ovo je suviše visoko za mene, uzdahnu padajući sve niže. A kada se najzad domogao tla, Pooh ustade i otresavši krzno, pođe da zatraži pomoć svog mudrog prijatelja. Christopher Robin će sigurno znati kako da rešimo ovaj problem, pomisli meda. I meda Pooh je imao mnogo prijatelja u stoletnoj šumi i Christopher Robin mu je ulivao najviše poverenja. Zatekao ga je u društvu njegove vesele družine kako sluša jednu od sovinih mudrih priča. Bili su to tu Kenga, njeno razigrano mladunče Ru i magarence E.R. Christophere, šta misliš? Upita Pooh dečaka. Kada bi se zakačio za veliki plavi balon, da li bi izgledao kao oblak, mislim pčelama, objasni meda. Pa nisam baš siguran da ličiš na oblak, bio je iskren Christopher Robin. A ako bi se uvaljao u blato, dodade Pooh, možda bi tako izgledao kao tmurni, kišni oblak, uporno nastavi meda, uputivši se do svoje omiljene kaljuge. A kada se dobro uvalja u blato, Pooh uze veliki plavi balon i vinu se pravo u krošnju visokog drveta. Da li sada izgledam kao kišni oblak, upita Pooh. Ne baš, doviknuše prijatelji. Možda bi ih zavaralo kada biste uzeli kišobrane i prošetali oko drveta, predloži Pooh prijateljima. I tako lebdeći kroz vazduh meda najzad stiže do šupljine u kojoj su živele pčele. Uspelo je, pomisli sladokusac, željno zahvativši med šapom, kad iznenada njegovu radost prekide glasno zujanje pčela. Iza tren oka siroti meda bio okružen ozlojeđenim rojem.
O, teško, meni izgleda da su ipak nešto posumnjale, doviknu Pu dečaku, popevši se na vrh balona. Joj, čini mi se da ove pčele uopšte nisu druželjubive, požali se Meda, osetivši žaoku u svojoj mekanoj njušci. Mislim da ću se ipak spustiti na zemlju, dodade Pu. Iznenada se začu prasak, bio je to Puov balon. Sletanje je bilo brže nego što je očekivao. Srećom, i ovog puta prijatelji su bili na pravom mestu u pravo vreme. Čiča Miča i gotova je i ova priča. U sljedećem videu čitamo priču Halapljivi Pu.